Dragi prijatelji, kao što ste vidjeli na slici koju sam upravo pokazao, ovaj video će biti posvećen mom najboljem prijatelju, pokojnom, ubijenom Vladimiru Cvijanu. Ovaj video je namenjen kao krivična prijava za ubistvo protiv Aleksandra Vučića, Vladimira Cvijana. Dakle, ovo je optužnica za ubistvo Vladimira Cvijana protiv Aleksandra Vučića. Ja, kao diplomirani pravnik, sam siguran, ubeđen da će Vučić u budućnosti odgovarati za hiljade krivičnih dela i da je ovo zaista kraj diktatorskog režima. Pozvao bi televiziju N1 da sa mnom napravi ozbiljan intervju na temu ubistva Cvijana. Nažalost, televizija N1, kao i gotovo svi YouTube kanali u Srbiji, su se ovih dana uključili u spinove i saradnju sa BIOM i SNS-om u prikrivanju Cvijanovog ubistva. Još 2017. u onom velikom intervju na Balkan Infu kod Teše Tešanovića, koji je pogledalo preko 1,5 miliona ljudi, sam jasno rekao da će nestanak Cvijana, kada se bude otkrio, biti kraj režima Aleksandra Vučića. Evo danas, 4 godine posle, sve što sam za tih 2 sata i 30 minuta predvideo, se u praksi ostvarilo i dokazalo. Ja nisam Nostradamus, jednostavno sam bio svaki dan sa Cvijanom, pričao sa Cvijanom i vama prenosio ono što mi je Cvijan rekao u tom velikom intervjuu. Zato je intervju bio tako gledan, zato je bio tako napadan, zato me odmah sutra dan Vučić na Pinku napao. Zbog toga, osetivši da ću proći isto kao Cvijan, jer sam u tom intervjuu pre 4 godine rekao da je nestao, da ga nema, da mi žena piše, da me žena pita kao njegovog najbližeg saradnika, Đorđe, gde je, da kažem sinu Luki od 10 godina. Sada kažem naprednjacima. Kako vas nije sramota da glasate za ubicu oca sina Luke od 10 godina? Ako Danilo Vučić ima pravo da ima oca, imao je i Luka. Gledam vas u oči, sram vas bilo. BIA ovih dana, novinama Danas, svaka čast, pišu pomalo o detaljima ubistva Cvijana. Međutim, N1 televizija, kao i Informer i Pink, se uključuju u spinove, u odvlačenje pažnje, ali i gotovo svi YouTube kanali. Tamo gostuju BIA saradnici, neki Parovići, neki ovi i oni, koji Cvijana nikada nisu videli, a mene ne pozivaju kao njegovog glavnog operativca na YouTube-u, na Facebooku, na internetu i čoveka koji je sa njim stvarao tu novu partiju, koji je teo da razbijemo taj SNS iznutra. Dakle, očigledno je da je Vučić sada malo u zabuni, da im treba par dana da se presaberu i da izmisle oproštajno pismo, da izmisle razne druge spinove. Ovo im je kraj. Pozivam opozicione partije da se zajedno udružimo i preko mojih veza u Briselu, u Evropskoj komisiji, Evropskom savetu, ali i njihovih, da tražimo međunarodnu istragu ubistva Vladimira Cvijana, jer je Srbija zarobljena država. Hajde da napravimo jednu peticiju građana Srbije, gde ćemo tražiti od međunarodne zajednice da ovo istraži. Tužilaštvo je počelo da vređa zdrav razum građana Srbije, pričama o utapanjima, samoubistvima, oproštajnim pismima. U narednim danima će da izlazi hiljade drugih gadosti. Vučić kada se bude napio vina u podrumu u Jajincima, ovih dana će da napiše i oproštajno pismo možda. Ne bi me iznenadilo. Vratio bi se na 2012. Kada sam došao iz Budimpešte, iz tadašnjeg bekstva od Demokratske stranke, pošto sam njihov kriminal opisao u tabloidu, jer sam bio u vladi Vojvodine 12 godina, bio sam i koordinator Fonda za kapitalna ulaganja, znao sam sve o kriminalu i korupciji. Sklonio sam se tamo kao što se danas, da kažem, pametno sklonio ovde u Holandiju, da ne bi mogli da me uhapse, trpaju u zatvor i to. Kada sam došao
kući, upalio sam televizor i video sam da je Demokratska stranka nekog Nebojšu Malenkovića stavila da bude direktor fonda za kapitalno ulaganje. To je isto ovo kao što je Danilo Vučić stavio Relju Ognjenovića sa 23 godine i taj Nebojša je imao 23 i stavljen je kao marioneta da potpisuje u tom fondu gde je bilo 90% budžeta Vojvodine. Odmah sam sišao u garažu, seo u auto, upalio ga i krenuo put Beograda. Put tada najjače opozicione partije. U tom razmaku između Bačke Palanke i Beograda sam stupio u kontakt sa ljudima koji su poznavali Vučića i najavio se da ću doći. Dakle, bilo je sve spontano, neplanirano. Tamo me je sada skraćujem naravno priču, tam, kao danas, recimo, što se čujem sa svim opozicionim strankama o kriminalu vlasti. Tako sam tada, 2011. otišao u SNS kao opozicionu stranku da pričamo o kriminalu tadašnje vlasti. Uopšte ne razmišljajući, kao što se danas ne razmišljam ko je opozicija, jednostavno podržavam svu opoziciju, takav sam po prirodi. Tamo me je dočekao Vučić, međutim na ulazu me je dočekao jedan visoki čovek od 2 metra. Rekao mi je: Đorđe, uđi u ovu kancelariju, to je bila neka za pušenje, jedna mala kancelarija. Kaže: ja sam Vladimir Cvijan, drago mi je da te upoznam, puno sam slušao u tebi, čitam već godinama tvoje tekstove u Tabloidu, ti si hrabar, ti si pametan, ja bih želeo zajedno da radimo. Ja pitam: pa dobro, a ko si ti? Kaže: pa ja donosim pare za stranku od Slaviše Purića, od Stanka Subotića Caneta iz Švajcarske. Kaže: ja sam u masonskoj loži, rekao mi je neke masonske šifre i tako. I ja ulazim kod Vučića, to je trajalo par minuta, ja kažem: neki tvoj saradnik me već dočekao. Kaže on: pa ko je to? Ja rekao: pa reče da se zove, ne znam, nije Cvijan. A kaže Cvijan, ja rekao: kaže on da ti donosi pare od Caneta, od Purića. I Vučić je odmah ostao u šoku, zove Nikolića i Gorana Kneževića, koji su je imao kancelariju pored. Kaže: vidi šta priča Cvijan po stranci. Kaže: zamisli da je sad ovo Đorđe snimio i pustio, mi bi bili gotovi. Dakle, to je neki moj prvi kontakt bio. Međutim, kada sam ja video već tu koliko je sati nakon razgovora sa Vučićem, koga nisam poznavao, kada sam video razne kriminalce koji tu dolaze sa ovako debelim vratovima i sve, ja sam izašao ponovo i ja kažem Cvijanu: ovo će biti još 100 puta gore nego Demokratska stranka, ovi će još više krasti, mi smo najebali. Kaže Cvijan: i meni se čini. Tako je počelo to naše druženje. Sada skraćujem priču da ne bi to sad trajalo u nedogled. Ja sam vodio zapisnike. Ti zapisnici su u ovoj svesci i u ovoj. Evo vidite, ovo je ovde Sveti Đorđe koji ubija Ždaju. To su članovi napravili specijalno za mene. Šta se dešava? Meni je Brkić rekao. Kaže: prihvati to da mu vodiš Facebook stranicu, tako ćemo imati sve podatke svih ljudi iz Srbije koji šalju o kriminalu tadašnje Demokratske stranke. Ja sam prihvatio da budem administrator Vučićevih profila na Facebooku, iako nisam bio nikad član niti te partije, niti bilo koje druge, ali jednostavno da bi nam se slivali podaci o pljačkama, da bi pisali u Tabloidu. Vučić je i delio taj tabloid par dana pred izbore, samo od mojih tekstova. Ja sam prihvatio. E sad šta se dešava? Pošto sam ja čovjek koji drži reč, ja sam bio u kontaktu sa sindikatima, Jugo Remedije, raznih preduzeća, Agroživa i tako dalje, hiljada preduzeća i pojedinaca, oni su nama slali, ja sam to Vučiću sve štampao i predavao po njegovom dogovoru. Međutim, kada se promenila vlast, mene su ti ljudi pitali: ej Đorđe, šta se dešava sa dokumentacijom i tako? Ja sam naravno postavljao Vučiću pitanje. I onda dolazimo do toga da je Vučić sve njih počeo da reketira, neke je počeo da zatvara na par dana, ali čim plate, on ih pusti iz zatvora, uzme lovu. Dakle, sve te koji su finansirali DS, ili on je, znači, reketirao,
I sa tim papirima koje sam mu ja dostavljao i drugi, im uzimao novac i često im prodavao, kao recimo Mihalju Kertesu i tako dalje, i stranačke funkcije u SNS-u. I naravno, mi smo shvatili svi da je to prevara. Ja sam sedeo sa Cvijanom bukvalno svaki dan i mi smo rešili da se on kandiduje da bude predsednik SNS-a. Ja sam kroz tu ogromnu mrežu upoznao jako puno odbornika SNS-a, funkcionera, odbora. I negde kada sam ja izašao sa tih zvaničnih profila na Facebooku sa tim da se prodaje sloboda, da se ljudi reketiraju, da Vučić kontroliše i to, mene je zvao Goran Knežević. Mi smo se sreli u tadašnjem centrali gradskog odbora SNS-a u Novom Sadu, u Dunavskoj ulici. Ja ovde imam i dokaz toga, sad ću vam pokazati. Goran je tamo meni ovako rekao, ovde je inače i rukopis Gorana Kneževića, prošli video su mi čak oborili gde sam to pokazivao. Evo vidite. Dakle, ovo je rukopis Gorana Kneževića, a ovde možete vidjeti da i piše gradski odbor, sad nije bitno, Novi Sad, evo ovde piše, vidite. Zašto, kako je ovo nastalo? On je meni rekao ovako, kaže, to što si počeo da radiš sa Cvijanom nije dobro, jer smo mi otkinuli u svim, malte ne, opštinama deo. Znači, i članstva, i svi su počeli meni da šalju pristupnice, da se prijavljuju, da podržavaju Cvijana. Mi još nismo znali, znači, prvo smo hteli da on bude protiv kandidat Vučiću. Vučić je to sasekao u startu. Sve one koji su nas podržali u tome, kasnije je to išla ta neka republikanska stranka, ali sad pričam o tom početku, sve te ljude je i uhapsio i izbacio iz stranke, namestio im razne stvari. Prema tome, mene je dakle pozvao takođe Goran Knežević, rekao je ovde sam da ti prenesem poruku Vučića. Moraš se distancirati od Cvijana, moraš prestati da radiš to na, moraš vratiti šifre od Vučićevih profila na Facebooku. Ja sam rekao, u to vreme je on već imao obezbeđenje, bio je ministar poljoprivrede, to je negde 2013. ili 12. Ja sam odbio to. Ja sam rekao, apsolutno, ja sam kao i Cvijan, ja nisam Takojević, ja nisam čovek koji će da sluša, da klima glavom, ja nisam Slina Stefanović, nisam Kurcožderka Irena Vujović, ja sam to odbio. Meni je on pretio, potom je za ovu Svetlanu koju ovde pominje, ponudio da se ona bar vrati kao odbornik, pošto ih je napustila i prešla na Cvijanovu stranu i tu je ponudio za njenog muža, za nju novac i tako dalje, da ju ja kao to prenesem. I on je to mahinalno pisao i pričao sa mnom. I kad smo krenuli iz tog kabineta Miloša Vučevića, ja sam ovaj papir uzeo sa stola i poneo kao uspomenu. I evo kažem, pozivam tužilaštvo, jer to je i dokaz kriminala, on je sve ovo ispunio ovoj odbornici, a može i grafološki da se veštači. Ovo je sve nebitno, ali sam vam pričam kako je sve to izgledalo, kako su na nas vršili pritiske. Naravno da bi ja prošao kao Cvijan da sam ostao u Srbiji, jer evo sad ću vam pokazati slike gde ćete jasno videti. Znači, smešno je da njega danas komentarišu parovići, ili neki ljudi koji su saradnici BIA, ili ljudi koji su ga jednom u životu videli i to na televiziji, a da recimo mene niti zove tužilaštvo, niti me zove N1 televizija, niti me zovu ti veliki YouTube kanali koji takođe rade za BIA. Ja ću samo da vam kažem siguran podatak. U Srbiji je sve pod kontrolom. Mene kada su napali u Budimpešti, znači prvo je bio onaj fizički napad, ja sam tada video da je i ambasada Srbije, Ivan Todorov, inače bivši zamenik direktora BIA, današnji ambasador, koji je učestvovao u tom pokušaju ubistva mene, koga ja poznajem, imam i sliku sa njim. Dakle, ambasada Srbije, svi mediji u Srbiji, napadači, svi su bili uvezani i delovali su zajedno, jer oni su prvo krenuli pripremu napada, ponavljanjem neke stare vesti, kako sam ja pre godinu dana rekao da je Irena Vujović Kurcožderka kurva. Meni je odmah bilo sumnjivo zašto ponavljaju nešto što su već pustili pre godinu dana staru vest.
Ja tu noć nisam spavao, znajući da očigledno nešto pripremaju. I bio sam u pravu. Ujutru kad sam krenuo sa bolesnom majkom da šetam, fizički su me sa leđa napali, pokušali da gurnu, da padnem u Dunav dole. Eto, Cvijan se udavio u Savi, ja bi se udavio u Dunav. Srećom, otac je bio pored, njih je bilo dvoje. Ja sam fizički jak, otac je bio fizički jak. Uspeli smo nekako da se odbranimo, čak sam ih ja posle i vijao. Ali je poenta priče. Kada sam poslao svim preko WhatsAppa, Vibera, liderima opozicije, YouTube televizijama, da je pokušan atentat na mene, poslao im papire iz mađarske policije i iz bolnice zvanične sa pečetima, niko nije smeo da mi odgovori. A pre toga su me oni sami zvali, dan pre toga, slali mi njihove mobilne, komunicirali sa mnom. Dakle, u Srbiji, tačno se zna šta se sme, šta se ne sme, sve je pod kontrolom. Dakle, BIA je pustila u medije staru vest, sutra dan me je napala, BIA bitange su me napale. Te iste BIA bitange su ubile i Cvijana, ubile i Olivera Ivanovića, ubile i Slavka Ćuruviju. Potom je ambasada Srbije sve što ja kažem na sudu slala u srpske medije. Dakle, veza napadača, ambasade, svih medija. Dakle, u Srbiji je sve pod kontrolom. Tako da i sada pokušavaju spinovima da ovu stvar koja direktno optužuje Aleksandra Vučića razvodne na hiljade i jedan način. E sad, idemo. Ja se nisam spremao za ovaj intervju, radimo ovako, da kažem, bez pripreme. Dakle, ja i Cvijan. Idemo dalje. Na ovoj fotografiji možete videti Cvijana, a evo ovde sam ja. Ovo je obilazak tih odbora koji su podržavali Cvijana za predsednika. Ovo je konkretno u Sečnju, a ovde možete videti pored mene Ivana Bakića. On je kum Nebojše Stefanovića, ministra policije. Inače, Bakić je takođe, iako je kum Stefanovića, uhapšen. Sad to je jedna druga priča, da je ne otvaram. Znači, tu je Vučić podržao njegovog protiv kandidata Šoštara na izborima za predsednika Sportskog saveza Srbije, a inače i Nebojša Stefanović učestvovao zajedno sa mnom u kampanji da Ivan Bakić bude izabran. Međutim, Vučić bi prodao i mamu i tatu, tako i njega prodao u zadnjem momentu Šoštaru i poslao dopis preko Peruničića, koji je tada bio državni sekretar u Ministarstvu sporta, odborima SNS-a da sportski savezi širom Srbije ipak glasaju za Šoštara. Evo ovde takođe Vladimir Cvijan, evo ovde mene, evo ovde Ivana Bakića. Eto, kažem, zanimljivo, recimo, evo Cvijan je tako ubijen, ja sam proteran, napadnut, pokušan je ubistvo, Ivan Bakić je bio takođe u zatvoru kao kum Nebojše Stefanovića. Ovo je Štafeta mladosti, to je ona epizoda gde Vučić proslavljao rođendan kao Tito i ovo primio i tako dalje. Ovo sam ja u Londonu, zato i pozivam čak 2014. na promociji knjige Vučić i ja, a u knjizi je 30% o Cvijanu, o njegovom nestanku, o svemu. Dakle, ja sam prvi i sada pričaju kao da je neki Srđan Milivojević prvi. Pa pre 3 nedelje u videu na mom YouTube kanalu, koji je videlo 95.000 ljudi, ja pričam o ubistvu Cvijana. Srđan Milivojević priča pre nedelju dana. I oni sada kažu Srđan je prvi. Srđan je očigledno gledao taj moj video, jer ga je videlo 95.000 ljudi na mom kanalu. Ali pošto je moje ime zabranjeno, pošto su pokušali da me ubiju, pošto znam sve, sada, navodno, i danas i svi pominju Srđana Milivojevića. A ja od 2017. svaki mesec na Facebooku, na YouTubeu i u tabloidu pitam gde je nestao Vladimir Cvijan. U prošlom videu sam i njegove žene poruke čitao i sve. Prema tome, mislim da pametnim ljudima je jasno, ja sad ne bi ulazio da ovaj video traje 10 sati u detalje, i nabacuje vam činjenice, a vi sami zaključujte. U Londonu, takođe promocija knjige Vučić i ja,
Inače, kad sam snimio ovu sliku, Vučić je bio u Londonu takođe, tamo ga je Sandulović mahao onim CD-om. Inače, kada sam bio kod Sandulovića u kući, on mi je rekao, citiram Sandulovićeve reči, Cvijan je uzeo pare od Vučića i otišao. Dakle, Sandulović je i tada verovao u tu priču da je Cvijan kupljen, da je oteran. Ja poznavajući Cvijana znam da je on čovek koji se nije plašio, koji je izuzetno pametan i koji nikada ne bi negde otišao i ćutao da se ni sinu ne javi, ajde meni kao najbližem saradniku, ali ni sinu, ni ženi, ni nikome, to je već malo previše. Sad citiram Sandulovića. Cvijan je uzeo pare od Vučića i otišao, nije mi ništa dao. Poruči Vučiću, ako ima nešto i za mene da da, vrlo rado ću primiti i raditi za njega. Dakle, Sandulović je od mene tražio, negde 2014. ili 2015. da posredujem između njega i Vučića, da i njega kupi kao što je kupio Cvijana. Ja sam bio u šoku, ja sam u to vreme pomagao i ovom iz Šapca Nebojši Zelenoviću i ovome Stefanoviću, što imao Levicu Srbije, Borku, da osnivaju partije, vijao sam sponzore, vijao im prostorije po Vojvodini, bio sam čak i koordinator zajedno za Srbiju i to. Iako nisam bio član, ali sam im svima pomagao da srušimo režim i sad dolazim kod predsednika navodno opozicione partije Sandulovića, koji misli da je mene valjda Vučić poslao i traži da ja posredujem da Vučić i njega kupi kao što je kupio Cvijana. Ja se u bolesnu majku kunem da sam ove reči Sandulovića sada, koji je očigledno u nekom bunilu bio, ja jesam sa Vučićem bio u kontaktu oko lečenja majke, jer je majka iz Vojvodine, imala je jako puno operacija u Beogradu, u kliničkom centru. Vučić je sredio tu prvu operaciju preko ovoga Lončara s kojima sam bio, koji je obilazio tamo majku. I mi jesmo imali komunikaciju nakon dolaska njegovog na vlast da bi se to lečenje nastavilo. Jer ja jednostavno nisam imao uput, u Srbiji tako sistem funkcioniše, ali ništa mimo lečenja majke nikada nismo pričali o politici dalje i to. E, ovo je zanimljivo, moj razgovor sa Facebook, sa SMS-a, kada je izabrana Hillary Clinton i Vučića, evo gore vidite i njegov mobilni. Ja sam mu poslao, kako je on rekao, podržavam Hillary jer sam pametan, nikad se nisam mešao predsjednik. Dakle, ja sam citirao ovde bio njegove reči i rekao sam, Peca Popović laže. I on kaže, lažo baš kao i ti. Dakle, ovo meni Vučić govori 2016. kada je izabrana Hillary Clinton. I onda ja kažem, laganje smo učili od tebe, ali te još nismo dostigli. Onda Vučić, izvini, ti si genije neprevaziđen. Eto, vidite kakva je bila naša komunikacija, ja sam ga eto provocirao, podržao si Hillary, a sad pričaš da se nisi mešao u izbore, šta lažeš, jeli? Ovo je ovde Vladimir Cvijan, ovo sam ja. Evo vidite, ovde smo takođe Cvijan i ja, ovde pored je Aleksandar Vulin. Ovo vam pokazujem da vidite da ja nisam neki tamo što je bio njegov klijent, pa se jednom s njim video i sad vam na YouTube kanalima prosipa priče, on poznaje Cvijan, on. Dakle, zato kažem, pozivam N1 televiziju, pozivam tužilaštvo da me pozovu. Ja mogu 1000 sati da pričam o odnosu Vučića i Cvijana. Znači, šta je bio problem? Dakle, Cvijan je, kao što sam već i pričao o tome, pisao zakone, u te zakone je ugrađivao da se može legalno krasti. Dakle, on je to radio i za Tadića, on je to radio i za Vučića, on je bio vrhunski pravnik, on je sa 42 godine ubijen, već je bio i advokat JC Amsterdama, svih. Znači, da nije bio pametan, pa Vučić nema nikakvo zanimanje. Cvijan ima zanimanje. Dakle, Cvijan je bio sve suprotno od Vučića i zato ga Vučić nije podnosio, zato ga se plašio, zato mu nije dozvolio da se kandiduje za predsednika SNS-a i zato je sve nas koji smo ga podržali
i Belu Molnara i Milana Malenovića i Svetlanu Đajić i uhapsio i napao i proterao. Cvijana je na kraju i ubio. Dakle, sve je to on uradio. Vidite kako se malo već tu odmakao Vulin, već je znao šta dolazi. Evo ovo ovde je taj Ivan Bakić koji je bio uvek sa mnom i sa Cvijanom zajedno, a ovde pored je njegov kum Nebojša Stefanović. Evo ovo sam ja na tim izborima za Sportski savez u Želvozu, tamo dole je Nebojša Stefanović i Ivan Bakić, a ovo je Ivan Todorov iz BIA koji je danas ambasador se bio u Budimpešti koji je učestvovao u organizaciji mog pokušaja ubistva. Ovo je Cvijan. Ovo je bukvalno na ulazu u izbornu skupštinu Sportskog saveza, dakle i on je podržavao Ivana Bakića. Ovo je ovde muž Marije Blečić, bivše Vučićeve sekretarice i šefice kabineta Zorane Mihajlović. Ovo su sad već poruke Cvijanove žene. Inače, moje videa se obaraju, BIA ih prijavljuje i brišu sa raznih YouTube kanala. Očigledno im jako smetam, pa bi zato sad neke stvari i ponavljao, jer ja šaljem svim kanalima da bi došli do što više ljudi, zato vas pozivam, delite, prijavljujte se na kanal, šaljite i vi, stavljajte na svoje kanale. Znači, ja ovo ne radim zbog sebe, nego da bi se Srbija oslobodila. To je isto želeo i Cvijan. Cvijan nije bio savršen. Cvijan je imao i mana, ali u odnosu, u poređenju sa drugim srpskim političarima. On je bio iskren, on je držao reč, on nije bio kukavica kao Vučić, on je imao zanimanje, Vučić ga nema, Vučić bi umro od gladi. E sad, kaže Aleksandra Cvijan meni u maju mesecu 2017. Kasnije, kad se nismo mogli dogovoriti ništa i kad sam rekla da mi pošalje punomoćje za razvod, rekao je važi i to nikad nije uradio. Prestao je da se javlja. Sad čitam samo šta je ona rekla, ne moje odgovore. Onda sam morala da pokrenem proces u julu 2015. I meni prokleta politika. Nije trebao time da se bavi. Žao mi je samo zbog deteta. Možeš li da zamisliš kako se dete od 10 godina osjeća kada ni njemu ne javlja 2 godine? Ne znam šta bi rekla. Dakle, ovo je 2017. 30. Ne, evo, ovde sad vidim gore da piše, da, 30. maj, pokazat ću vam i to. Znači, ne znam šta bi rekla, samo znam da nema svrhe šta god pisao za Vladimira. Mene jedino interesuje zbog Vladimira, jer ako želiš da se potrese, sigurno neće, nego majka, otac, sestra i dete, dakle ima i sestru. Mene jedino interesuje zbog njih, da li stvarno imaš neke informacije o tome gde je i šta sad uopšte radi. Što se mene tiče, bio je to veliki promašaj, očigledno. Zamisli da sa nekim od 98. i ceo svet se sruši na glavu odjednom. Neću dalje, a ti piši, javi se kad stigneš. Dakle, kao što vidite, evo, u maju, mesecu 2017. žena je pokušavala da ga nađe. Naravno, dete se voli više od muža, oni uvek žene slome, da li parama, da li ucenama, videli smo i kod Olivera Ivanovića za onu nevenčanu suprugu, kako su je kupili, da čak hvali ubice sobstvenog, da kažem, supruga. Tako da me ni ovde ne bi čudilo, ne daj Bože, ako budu kupili. To su pokušali i sa onim Davorom Dragičevićem u Banja Luci, da ga slome, da ga kupe, da ga ucene, ali pošto se dete više voli od muža, hvala Bogu, to nisu bili uspeli. Ona mi kaže, javi se kad stigneš. Zašto se, sad čitam komentare sa Facebooka, zašto se u ubistvu Cvijana ćutalo godinama, a niko ne sme da priča o tome od opozicionih političara, užas. I retardirani videi iz aviona koji je ubio Cvijana. Pitajte Vučićeve birače jer osjećaju grižu savesti što mali Luka ostao bez oca sa 10 godina. Osjećaju se odgovornim što su glasali za ubicu.
Tužioci znaju da sam ja 10 puta pokušao ubiti Vučića, pa raspišu Interpol poternicu, a ne znaju ko je ubio Cvijana, koji je imao samo jednog neprijatelja. U noći pada diktature, te tužioce treba skinuti gole, vezati za auto i vući tako kroz centar Beograda. Ima Bija celu noć da dogovara sa nekim kriminalcima da prizna da je ubio Cvijana, po nalogu opozicije, da nanese Vučiću štetu, a Vučić je skočio u vodu da ga spase, ali bilo je kasno, slabo je plivao u januari. Sutra u Informeru da im olakšam. Godinama se spekulisalo da je otišao u Ameriku, ali zvanične potvrde nikad nije bilo. Ljudi, da li je Cvijan u tom, znači, kraju kada je pokušao da se kandiduje, kad su krenuli napadi, išao negde po inostranstvu, pokušavao neke kontakte da ostvari, pošto ja sam već rekao da mi je Cvijan rekao da je bio kod Miškovića, da ga je Mišković odbio, jer je Mišković umeđu vremenu ponovo stupio u kontakt i platio Vučiću da ga oslobodi i sve. Dakle, to mi je Cvijan rekao. Dakle, Cvijan je hteo da mi napravimo tu neku novu stranku kada mu ovaj nije dao da se kandiduje za predsjednika SNS-a. Tražio je sponzore, bio je i kod Miškovića, međutim, Mišković je odbio da finansira rušenje Vučića. Mi smo tražili razne sponzore druge. Meni su se javljali kada sam odjednom video nema Cvijana, ne javlja mi se, a svaki dan smo se čuli. E onda je Bija pokušavala, verovatno, da mi šalje razne e-mail poruke preko Facebooka i to, gde su oni glumili da je to kao Cvijan. Tako da sam ja isto bio u jednoj zabuni, zato sam i rekao ko Teše, ne znam da li je plaćen i otišao ili je ubijen, ali ja ipak mislim da je ubijen. Jer poznajući njega, znam, znači, da ne bi prihvatio, da se ne bi uplašio, da ne bi otišao. Tako da Bija jeste nama u tablidu slala neka lažna pisma da je to kao Cvijan preko mene. I meni je isto bilo sumnjivo. Ja sam rekao Brkiću, ja ne znam ili ovo Bija radi, jer bilo je tu nekih podataka koje ne bi običan narod znao. Kao u Švajcarskoj sam, tu sam, gde sam. Ja imam i sad te e-mailove. Tako da Bija je pokušavala i tada, neposredno nakon Cvijanovog nestanka, da spinovima nas koji smo u javnosti, jer ja sam postavljao pitanja na YouTube-u gde je, da nas malo zbuni. Godinama se spekulisalo da je otišao u Ameriku, ali zvanične potvrde nikad nije bilo. Juče smo saznali da je čovjek mrtav. Danas mediji prenose da se utopio u Dunavu kod Palilule 5. januara 2018. Da li je neko video ovog, inače, naravno, ovo tužilaštvo vređa zdrav razum, kao što vređa i Vučić sa ovim pričama u tapanju. Da li je neko video ovog čoveka u periodu 2015-2018? Ne znam kako je umro, ali znali neko gde je i kako živeo, koga je sahranio, ili neko objavio čitulju. Da li se advokatska komora oglasila povodom smrti njihovog člana? Kako je jedan čovek, jedan život potpuno nestao? Inače, čujem da su na čelo advokatske komore stavili dva policajca, kako bi se ovakve stvari mogle dešavati. Inače, znamo da advokatska komora uvek štrajkuje kada neko ubija advokata, da prave proteste i to. Ovde su izuzetno ćutali, krili. Zavera ćutanja je ogromna. Stotine ljudi su znali, ti iz obdukcije, ti što su pronašli, policija. Svi su znali, njih 100 je znalo. Ko je mogao to da sakrije, da izađe u javnost, ako ne Aleksandar Vučić? Pa nemojmo, ko zna da sabere? 1+1. Njemu je ovde sve jasno. Dakle, sve je kristalno. Pa sam Cvijan je na televiziju Zrenjaninu rekao, preti mi, diktator je, hapsi ljude, otpušta koji me podržavaju. Znači, Cvijan je meni rekao, javno rekao, ima na YouTube-u, komu je jedini neprijatelj. On druge neprijatelje nije imao. On je bio iskren čovek, stručan čovek, pametan čovek, apsolutno. I vi isto, dragi gledaoci, dakle, zbog zatvorenih kafana, hoćete na proteste, a nećete zbog toga što je mali Luka sa 10 godina ostao bez oca Vladimira Cvijana, jer se suprotstavio Vučiću. Takvi ne veruju u Boga i zaslužuju zatvaranje.
Dakle, ono što sam već rekao, sada to i ovde čitam, oni jesu, znači, jako ubedljivi. Ja se sećam kada mene ovde čekala tri bija bitange, dve sa pasošem Srbije, jedna sa pasošem Hrvatske, kada me je pozvala holandska tajna policija, pokazala mi tri slike, kaže, Đorđe, da li poznaješ ove ljude? Oni su te čekali, sad ti saopštavamo, ozbiljno si ugrožen, nemoj napuštati Holandiju. Ja sam napustio, otišao da vidim mamu u Budimpeštu, to javno objavio, drugi dan je odmah bio napad, a treći dan hapšenje po lažnoj Interpol poternici Srbije, da sam navodno izvršio laku telesnu povredu Vučića ovde iz Holandije. Naravno, isto to tužilaštvo koje je vređalo zdrav razum tom konstrukcijom da sam ja izvršio laku telesnu povredu Vučića, danas tvrdi da se ovaj Cvijan utopio. Dakle, ti tužioci zaista su jedne bitange koje moraće da im se sudi, da se javno kažnjavaju na narodnim sudovima, ali meni, zašto hoću da kažem da su ubedljivi? Dakle, mene su botovi na YouTube-u, na Facebooku počeli ubeđivati, Đorđe, lažeš, niko nije uhapšen u Holandiji. A ja sam samo prenosio ono što mi je holandska policija govorila. I onda na nekim narednim sastancima ja kažem njima, pa jeste vi baš bili sigurni, možda su oni došli da me špioniraju, ali nije baš da me napadnu. A oni kažu, mi vidimo da ti nas ne shvataš ozbiljno, ti si najozbiljnije ugrožen, nemoj ići van Holandije. I ovaj, znači i mene samog botovi su ubedili. Tako da me ne čudi i da su dobar deo nas bili uspeli da ubede te bija bitange, da je Cvijan, ne znam, otišao, da je kupljen, da je ovo. Dakle, zaista su majstori što se tiče manipulacije. Evo, ovo što sam pričao, ovo sam ovde ja, ovo je Nebojša Stefanović, to je taj izbor za predsednika Sportskog saveza Srbije. Dakle, ovo je isto jedan bitan moment gde je apsolutno Vučić protiv kuma Nebojše Stefanovića izgurao, znači, drugu ovog šoštara i te, a da je Cvijan i ja smo učestvovali na ovoj strani. Znači, jedan zanimljiv detalj. Evo ovde na slici je, dakle, Bela Molnar i Sente, predsednik opštinskog odbora SNS-a, koji je odmah uhapšen ovde, pored i uhapšen i Milan Malenović. Obojica su bili godinama u pritvoru i zatvoru nevini. Evo ovde sam takođe ja i Cvijan. I evo ovde je Cvijan, njegov profil, screenshot, gde on kaže u Senti sa Molnarom, predsednikom odbora SNS-a, da se kladimo da će biti smenjen. Cvijan nije bio u pravu. Vučić ga nije samo smenio, već ga je nevinog i teško bolesnog uhapsio i naterao sud čak i da ga osudi, da je pljunuo policajca, iako zbog raka mozga, operacije glave, ne može ni da proizvede pljuvačku. On je bio preko 3 godine u zatvoru. Evo Cvijana, iz jednog našeg ovako neformalnog susreta, jedna neformalna fotografija. Evo, meni već baterija polako nestaje. Sad ćemo da vidimo još malo komentara na Facebooku i da time završavamo. Ja vas sve pozivam da delite ovaj video. Ja sam u ovom videu iznao mnogo podataka koji mogu pomoći. Dakle, ovako, dragi saborci iz opozicionih stranaka i NVO, vreme je za zajedničku akciju. Treba tražiti da se umešaju strani istražni organi u ubistvu Cvijana. Treba napraviti peticiju, razmisliti kome to treba poslati i to treba biti zajednički da pokrenemo, jer je Srbija zarobljena država. Sada tekst iz tabloida koji sam napisao pre 5 godina od Cvijana. Cvijan nikad nije bio omiljen u centrali SNS-a, jer su većinu činili članovi SNS-a koji su ga posmatrali kao žutog. Cvijan je imao trenutke iskrenosti i znao je da kaže istinu. Takođe je mislio svojom glavom i bio obrazovan, što Vučić nije voleo, jer njegovi kadrovi moraju biti najgori mogući ljudi u svakom smislu te reči. Lažovčine, prevaranti i slično. Svaka ljudska osobina za Vučića je krajnje negativna. A Cvijan je imao previše ljudskih osobina i zato nije bio po Vučićevom ukusu. Cvijan mi se žalio
da ga Vučić stalno laže i da ne može da ga podnese. Lagao je Vučić i ostale saradnike, ali oni su bili beskičmenjaci, ljudi bez trunke morala i samopoštovanja, koji su trpeli i još Vučića hvalili, divili mu se po starom radikalskom maniru. Što više ćutiš na sastancima, to više napreduješ. Praviš se lud, glup, slep. Cvijan je imao previše kulture, manira, obrazovanja i principa. Nije bio ulizica poput Neše Sline i sličnih Vučićevi luda. Šta je zgrešio Vladimir Cvijan? Vučić je planski udario na Cvijana. Gospodin Cvijan je 28. marta 2010. podneo ostavku na mesto generalnog sekretara predsjednika Srbije. On je formalno bio šef Miodragu Rakiću. Po nalogu Rakića da Cvijan ipak bude pod kontrolom, Vučić je pozvao Cvijana u svoju partiju. Svakodnevno referišeći Rakiću o njegovim aktivnostima. Kao iskusnom advokatu, Vučić mu je u stranci poverio delikatan zadatak. O tome za tabloid svedoši Đorđe Višeknuna, najbliži saradnik i prijatelj Aleksandra Vučića i Vladimira Cvijana. On tvrdi da je Cvijan uoči prošlogodišnje izborne kampanje bio zadužen da prikuplja donacije za stranku. Činio je to, kaže Višeknuna, isključivo po Vučićevom nalogu. Novac je donosio u stranku i predavao ga Vučiću. Cvijan nije uzeo ni dinar za sebe. Kad Cvijana sklone, tvrdi Višeknuna, onda Vučić više nema obavezu da vrati pare. Pazite, ja ovo pričam pre više od 5 godina u tabloidu, to sam sad evo sa sajta čitam tabloida. Ni Stanku Subotiću Canetu, ni Slaviši Puriću, ni Miroslavu Miškoviću, ni Oci Amsterdamu. A dok je donosio pare, bio je super, navodi Višeknuna. Pričao sam sa Vučićem mnogo puta o Cvijanu. On ga je hvalio kao poštenog čoveka i pričao mi je koliko su uzeli pare od Miroslava Miškovića i oca Amsterdama od manje znani biznismena i žestoki momaka u vreme kampanje. Inače, sve te momke je Tomislav Nikolić amnestirao. Oni su iz zatvora finansirali kampanju SNS-a, tačnije Vučića. Kod Vučića su pare, a sve to preko Cvijana. Cvijan je obilazio zatvore, Cvijan je bio ta kontakt osoba. Mnogo je para u pitanju i ne znam kako će ih Vučić opravdati, pogotovo kako će izaći na kraj sa članovima stranke koji su odustao odvajali rasprodajući imovinu, davali su za stranku po nekoliko hiljada ili desetina hiljada evra, a sve je to završilo u Vučićevom džepu. Dragi prijatelji, kao što možete zaključiti iz ovog videa, i u SNS-u od tih 700.000 članova u početcima je bilo puno ljudi koji su zaista hteli da se Srbija promeni, da taj kriminal i korupcija Demokratske stranke stane, da sve krene na bolje. Ti ljudi su neposredno posle izbora, kada su sponzori počeli da dolaze od Mihalja Kerte, sa raznih tih, sa carine, svih koji su finansirali kriminalaca, kada su oni počeli da zauzimaju najviše državne ili stranačke funkcije, bilo je ogromno nezadovoljstvo. Moglo se 40% stranke lako otkinuti još 2012. pre skoro 10 godina. Cvijan i ja smo hteli, znači, da to uradimo, videći da Srbija ide u pravcu diktature, što je Cvijan sam i rekao, možete na YouTube-u videti u njegovim gostovanjima na televiziji Zrenjanin. Vučić je znao da to mora da se seče u korenu, on je to sasekao, masu nas je i uhapsio, lažno optužio, zloupotrebljavajući tužilaštvo, policiju, svi oni sutra moraju krivično da odgovaraju. Dakle, nemojte da mrzite, mi ljudi nismo zaista stvoreni jedni druge da mrzimo. I u SNS-u je bilo puno dobrih ljudi, te ljude treba prevesti samo na pravu stranu i moramo svi zajedno ljubavlju da srušimo diktatorski režim i da u našu Srbiju se vrati sloboda. Sloboda je nešto najlepše. Evo ja ovde u Holandiji osjećam tu pravnu državu, da je istina, da je pravda, da sud sudi po zakonu. Verujte, materijalno nije bitno. Taj osjećaj života u jednoj pravnoj državi i osjećaj slobode je nešto što nema cenu. Ja sam ovde najsrećniji čovek na svetu samo zato što osjećam da sam slobodan. Puno vas pozdravljam iz Holandije, prijavite se dole na kanal, subscribeujte se, delite video. U sledećim videima idemo o ostalim detaljima, otvaramo i ove rokovnike, otvaramo
moje sastanke sa Cvijanom o konkretnim temama, konkretnim događajima, ljudima, a ne priča neka spin, nego zaista ono ko je bio Cvijan i šta je bila suština sukoba Vučića i Cvijana. Vučiću, ubico, sram te bilo, odgovarat ćeš za ubistvo Vladimira Cvijana, to ti se sad ja ovde kunem u moju teško bolesnu majku. Neću stati, od 2017. svaki mesec sam pominjao Cvijana da ga nema, da je nestao, pitao gde je, pozivao opoziciju da postavi to pitanje, nisu smeli da se ne zamere Vučiću. Tačno znaju do koje granice smeju da idu, a i N1 televizija. Pozivam i N1 televiziju za kraj, pozovite me na temu ubistva Vladimira Cvijana. Do pobede, dragi prijatelji, do slobode.